u ruci držim, verovali ili ne, vodič za životni optimizam. Knjigu koju je napisala čuvena doktorka Zorica Karanović, u pitanju je knjiga Moć želje. Verujem da su je mnogi pročitali i pričamo o željama, obzirom na to da nam se bliži nova godina i da će sve više biti želja, čestitka, da ne kažem i pozdrava. I pozdrava, ali nekako ide jedno s drugim. Dobar dan, Zorica, i dobrodošli mi se za Beograd. Dobar dan i bolje vas naši. Pa kako ste mi? Ja sam sebi istrenirala da uvek budem veoma dobro, možda ovako neskromno zvuči, ali odlično, zaista. Ja sam tu u glavi onako sebe podesim od jutra i prosto kažem, ja biram kako ću da živim i biram kako ću da se osjećam. Tu sam ja prosto glavna u svom životu i ne svaljujem odgovornost ni na kog drugog. Odlično, rešili ste da budete dobro. Jes. Dobra odluka. Yes. Dobra odluka. E sad malo čas dok smo vi ovako komentarisale baš o željama, ja sam rekla, pa ja zapravo želim sve. Želim da budem zdrava, želim da budem uspešna u svom poslu, želim ljubav, želim novac od kog ću moći da živim. Ja sam i ja, Zorica, neskromna. Ne. Ja mislim da je to sasvim normalno. Ili sam iskrena. Iskren. Ja isto to želim i vama i sebi. Jer ja mislim da svaki čovek koji je zdrav, koji je normalan, dakle prosto koji ima pozitivan način razmišljanja, on želi te afirmativne, pozitivne želje. Nikad niste, evo, ni u jednom trenutku niste rekli želim da ovo me bude nešto, ono me nešto, ne znam, negativno. Da, da, lepo bilo. Znači, sve lepe, pozitivne želje i prosto ja ih maksimalno podržavam i želim isto to i sebi i vama. Ali ono što bih ovom prilikom želela da istaknem jeste da se gledaoci koji isto tako imaju ceo set želja, ne razočaraju. Dakle, ako neku želju ne uspiju da ostvare u 2017. To je samo šansa da se razvije još više njihovog strpljenja, jer ne mogu sve želje u 2017. I nešto mora da... Šta ćemo onda? Pa šta ćemo onda 2018. Jer da sam ja ostvarila sve svoje želje 2010. 11. 12. Pa ja ne bi imala razlog da dočekujem sa nestrpljenjem, sa verom, sa nadom 2017. I to je ono što zapravo svakog od nas motiviše i budi taj optimizam da će svaka godina doneti bar jedno zrno u tom mozaiku želja, jednu tu kockicu i da ćemo na kraju definitivno sklopiti ceo mozaik. Ja ne znam da li je izgovor, šta li je, ali svakako je važno da budemo zdravi. Ali često čujemo, pa se možda malo i tešimo time, samo da smo svi živi i zdravi. Ali šta je, evo, živi smo, zdravi smo, međutim sedimo u kući, nemamo novca da platimo infostan, nemamo nekog da nas zagrli i poželi laku noć. Je tako? Mislim, postoje neke stvari gde... Pa to su oscilacije u životu. To je jako važno da shvatimo da je život proces. I da u nekoj fazi u životu imamo sve. I desi se da ima i srodna duša i topao zagrljaj i puno novca i dobrog zdravlja. Nekad postoji neki ciklusi, pa čovek prosto treba da oseti možda i neku drugu stranu medalje života da bi više cenio i više se borio za onu koju želi. Dakle, prosto ne treba nikad shvatiti neku situaciju, makoliko ona teška bila, kao konačnu. Kad bi ja sad u ovom trenutku razmišljala da ja nikad do kraja života neću imati decu, prosto, znate, onda bi to bilo veoma autodestruktivno, a da ne kažem destruktivno za druge ljude. Dakle, čovjek dok je živ, on ima vere, ima poverenja. Zašto je vera? Kaže, poveri vaše, neka vam bude. Dakle, čovjek ukoliko veruje da će nešto uraditi, njega vera drži u životu. I zbog toga je jako važno da malo šire posmatramo život i da sve to može da se utiče. Dakle, možda će krenuti prvo da se desi srodna duša, pa će se onda skupiti neke parice ili obrnutim redom, ali najvažnije je da ne budemo u svom bunkeru i da kažemo, evo, sad je kraj, gotovo, u depresiji sam, sad ću da se napijem, najedem i žene, sve to tako, ove, i potamanimo iz frižidera i posle, jo, još veći problem jer smo se onda i ugojile. Ko će vas onda... Tako je. Tako da prosto treba malo razmisliti o svom životu, kao što smo mnoge teške situacije u svom privatnom životu svi mi prošli. I od zdravlja, i od razvoda, i od braka, i od uspeha, i od poslovnog pada, i opet uspeha. Znači, prosto, kako ono kažu, uvek se okreće. Znači, to je to kolo sreće i treba, nikad ne treba fatalistički nešto posmatrati, sad ili nikad, ove godine ili ne. Znači, to bi onda način tako
takvog razmišljanja je prevashodno autodestruktivan, jer onda čovek poseže što, dakle, loš prema sebi, a onda je nervozan i prema drugima, kad je ovaj, prosto tako... I onda se ta energija rasipa, tako ta loša energija i... Gotovo, ode masto propast, da se izrazim onako narodski. Mnogi su čitali knjigu i rekli da su mnogo toga naučili, da im se život poprilično promenio, pogotovo oni koji su je pročitali više puta pa je shvatili na pravi način. Da li je ovo zapravo priručnik kako da nam bude lakše? Kako da... Ne možete dati recept za srećan život i to je negde... Ali možete pomoći ljudima da budu srećni, je li tako? Da. Ja mislim da je negde suština puta ili neki koraci ka sreći, pre svega prihvatanje. Jer mi vrlo često i to iz toga neprihvatanja sebe, osuđivanja prvo sebe, svojih nesavršenosti, da li fizičkih, da li mentalnih, da li statusnih, mi počinjemo posle da se ljutimo na svoje roditelje, što su nam ovako preneli taj gen, a nisu neki drugi, što ne znam, život je tako okrutan prema nama, bunimo se, znači, protiv sudbine. I prosto u toj stvaramo prosto jednu agresiju. A to nije dobro. Čovek u toj fazi u kojoj god se nalazi, on treba prvo sebe da prihvati kao realnu osobu, kao osobu i sa vrlinama i sa manama. I zbog toga je ta knjiga Moć želje, njena moć, da kažem, je u tom širenju vidika. Jer ja ništa novo nisam, kao i svako od nas, prosto topla voda je već odavno otkrivena, ali ono gde taj moj doprinos jeste da sam ja ljudima kroz svoje lično iskustvo, gde sam se ogolila potpuno, dakle, kroz svoje padove, kroz svoje uspone pokazala koliko kada se pozitivno razmišlja u najtežim okolnostima. Kad sam bila u bolnici, kad je bila zakazana operacija i neizvesnost, ja sam rekla, ne, ja neću ići na operaciju, desit će se čudo. I zaista se, da. Znači, prosto neko bi to sad zaista onako posmatrao da sam potpuno šašava, ali ja duboko verujem u sve što pričam, ja to živim. I zbog toga ta knjiga ima moć želje, toliku moć. Jer prosto širimo negde vidike, nije sve zakucano. Sada ako sam trenutno dobila 3 kg ili 5, ne znači do nove godine da neću omršati. Pričam na pamet. Znači, prosto hoću da kažem da čovjek je jedno vibrirajuće, pulsirajuće telo koje ima mogućnost uticaja, ima mogućnost promene sebe. Mi vrlo često kažemo, a ja ću biti srećna kad mi se muž promeni, ne znam, kad dobijem bolji posao, kad zaradim više para, kad... Ajde, pokušaj da budeš sada sa svim tim okolnostima, pokušaj da prihvatiš sebe i da pronađeš neki tračak da kažeš, pa čekaj bre, po ovoj, nema nigde bre, nego kod mene. Ne znam, recimo ustanem u 10, pričam, nije moj slučaj, ja sam ono ranila se. Pa to, znači, lepa sam, poznata sam. Je li tako ako je neko, evo, tipa ti, eto. Dobro. Znači, mnogo stvari koje neko bi, ono što kažu, ubio za prosto taj izgled, pa da ne pričam za taj posao, pa za to radno vreme, pa za tu poznato. Znate, ljudi naprave čitav spektakl od svog života u smislu hoće da skoči. Ne kažem da su svi, naravno, slučajevi takvi, ali ljudi se popnu na glavnu zgradu, prosto najvišu zgradu i hoće da skoče samo da bi kamera slikala u nekom trenutku. To je ona čuvena priča o 5 minuta slave. A neko je slavan, prosto poznat i pri tome gde je vaša najveća moć ili tvoja, to je mogućnost da se prenese jedna dobra poruka svakoga dana. Tvoja moć je ogromna jer ti možeš svakoga dana da preneseš neverovatno velikom broju ljudi određenu poruku. Dobro, s pomoć lepih, dobrih gostiju, dobrih sagovornika, kakve svakako imamo. I čitavog tima ljudi ovde, jer to moraju ljudi da znaju. Ovde možda se slikamo ovi ljudi koji su trenutno... Nismo same. Da, mnogo štab ljudi zaista radi da bi emisija bila dobra i sve ih pozdravim. Da, pozdrav za celu režiju urednika Uroša, naravno moramo da... Tako, za njega najviše. Da, za njega najviše, ali svakako valja pomenuti ljude koji su iza kamere, ljude koji podržavaju da bi ste vi vi, dragi gledalci, uživali i čuli neki savjet više. Rečenica u knjizi glasi, želi dobro, desit će se najbolje. Jest,
To je tačno. Jer mi je zapravo, to je možda neka malo ofucana rečenica kao mi si pozitivni i desit će ti se pozitivno. To ovako kao izgleda i ljudima čak dosta i koma daj bre pusti me tog pozitivnog razmišljanja, bre očajan sam, ne zove me devojka, ne znam šta ili tako. Ne, prosto gde je ta moć pozitivnog razmišljanja? Kada vi osjećate tu negativnost u sebi i kada mislite negativno, vi ćete prema zakonu kvantnih fizičara, to nije Zorica Karanović, to je nauka daleko bolje i veća od mene, je dokazala da se vi povezujete sa takvim energetskim poljem u univerzumu, da se vi priključujete na njega, ojačavate ga svojom tom negativnošću i odatle dalje crpite njegovu snagu i ojačavate sebe. I zbog toga je važno da se, ono što se kaže, priklonite, da odredite da li ćete biti pozitivni ili negativni. Ali gde kvaka? Svi mi ustanemo pozitivni i kažemo, evo, a, super, bit će dobar dan. E, onda, ne znam, pukne čarapa, ne znam, ne nađemo parking mesto, onda svi, ma vidi bre, šta ja imam od te pozitivne, ma beži i vratim se na staro. Ne. Kad se desi taj mali, da tako kažemo, ispad ili izlet, onda kažete, čekaj, pa ja sam trebala da obiđem još jedan krug. Znači, možda me čeka još bolje parking mesto, možda ne treba da dođem baš prva na posao, možda u tom trenutku kad uđem zakočit će se lift. Znači, ajde da pogledamo, meni se to recimo desilo, ja sam jedno jutro užasno žurila, znači, obično prva dolazim, znači, u toj svojoj grupi od 9 sati, ja već dođem negde u pola 9:20 do 9, i ja taman uđe, uze mi koleginica lift, ja da idem gore da se upišem, da ja pokažem kako sam ja tu, mislim, štreberka. Da. Kad zaglavi se lift na nekom spratu između. Znači, ja da sam ušla u taj lift, ja ne da se ne bi upisala odme i bila među prima, nego vjerojatno pola rada. Ovako ste bili prvi ipak. Ovako sam bila prva. Da. Dobro, lepo, znači, lepo, da... dobar primjer, dobar primjer. Za sve one koji do sada nisu nabavili knjigu, evo za sam kraj, pošto nemamo više vremena, da im kažemo u Laguninim knjižarama. Tako, tako je, zahvaljujem se ovom prilikom stvarno Laguni koja je imala sluha i zaista Denu Papiću, gospođi Minki, svima u Laguni koji su prosto imali taj osjećaj, jer teško je nekad poverovati u literaturu ovog tipa. Ljudi obično misle da je to nešto ćiribu ćiriba, međutim nije. Nije nikakva šećerna vodica, to je dokazano lično iskustvo i hvala njima što su mi ukazali to poverenje, hvala čitaocima što su prepoznali, a najviše hvala zaista svima vama, mojim dragim prijateljima, jer smo već kolege, to smo prevazišli, tako je, koji su prosto ovu knjigu doprineli da ona nađe put do svojih čitalaca. Hvala vam još. Hvala vam što ste odvojili vreme za Beograd. To nekako kažem svim gostima i hvala vam na pozitivnoj energiji koju uvek unesete u ovaj studiju. Hvala vama na svemu.